Dobro jutro, dobar dan i dobro veče. Dobrodošli u još jednu epizodu kanala Filmadžija. Ja sam vaš domaćin Filmadžija, pa da počnemo. Pošto me dugo nije bilo, da znam, mnogo toga sam propustio, da, ali tek je juni. Imamo vremena, od sada ću biti uvek uz vas i uvek tu, svaki mesec po nekoliko epizoda, tako da opustimo se svi zajedno i uživajmo. U ovoj epizodi odlučio sam da podelim nekoliko filmova sa vama iz ovih prethodnih meseci kojima nisam bio aktivan, a to je skoro pola godine. Februar i mart ću staviti u jednu epizodu. To će biti ova. April i maj u sledećoj epizodi, onda jun je nešto ekstra, specijalno i posebno, pa ćemo onda da nastavimo u ovom trenutnom mesecu, a to je juli. Mnogo dobrih filmova je izašlo, pa da počnemo. Imam dosta dobrih filmova za vas što se tiče iz meseca februara. Jedan od mnogih je Titanic. Da, onaj stari Titanic koji je izašao pre 25 godina. E pa upravo taj film je ponovo izbačen na tržište i u bioskopima je širom sveta, jer slavi 25-godišnjicu od kada je izašao. Pazite, za to vreme taj film je tada bio baba roga. Svakako jedan jako dobar, poučan istorijski film i u pitanju je šta? U pitanju je ljubavna priča. A to svi mi volimo i ove mlađe generacije bi trebale da pogledaju malo o čemu se tu radi. Leonardo DiCaprio u svojim mlađim danima, jel? Zatim imamo film Sam i Kate. O čemu se radi? Pa, Sam više ne može da živi u velikom gradu. S namerom pođoh u veliki grad. Sam se vraća nazad u svoje rodno mesto, pokušava da bude sa svojim ocem koji je bolestan i umire polako. Umeđu vremenu on se zaljubi u lepu ženu Kate, a njegov otac se zaljubi u njenu mamu. Ovo je za vas koji volite ljubavne priče, pa preporučujem. Imamo najnoviji deo, a o tom filmu sam već pričao na mom kanalu, jednu celu epizodu sam samo tom filmu posvetio, tako da nemojte gledati epizodu dok ne odgledate film. U pitanju je Black Panther, Wakanda Forever. Ne mogu da se lupim zbog mikrofona, inače bi bilo ono. Još jedan film koji je izašao u februaru, a to je Ant-Man, Quantumania. Preporučujem da odgledate, jer bez ovog filma nećete razumeti ove sledeće koji tek nadolaze. Moram samo da kažem da Black Panther i Quantumania, Ant-Man, mnogo su obećavali, rekli su da će mnogo toga biti u filmu. Mi nismo videli ni pola od onoga što su rekli. Mi kao fanovi, ja sam fan filmova o superherojima, nažalost, nisam zadovoljan, tako da, znaš, ako odgledaš ovo, ne očekuj previše. Ali, svakako ćete uživati u filmu, jer tako nešto se ne viđa svaki dan, da. Zatim film Knock at the Cabin. Glavna uloga Bautista, da, tako je, onaj iz WrestleMania, onaj rvač, sav tetoviran. I on isto glumi u Marvelu, tako je, ako se ne varam. Zaboravio sam kako se zove njegov lik, ali u svakom slučaju, da, i on je tu. Ali preporučujem da pogledate, ima tu i delova horora, tako da nećete se pokajati. Još jedan film koji će se svideti vama ženama u pitanju je Magic Mike. Da, tako je. Znam da ste odgledali sve jedan deo tog filma. Odgledajte i ovaj sa Selmom Hayek. Znači, žena i posle 40 godina izgleda prelepo. I još jedan film koji preporučujem i koji je izašao u februaru 2023. ove godine je Kokain Medved. O čemu se radi? U pitanju je istinita priča gde je medved naišao na paket kokaina, ne znam koliko kila, i sve on to pošmrkao. Šta se desi sa jednom takvom životinjom koja teži mnogo kila? Pa poludi i počne da ubija sve u tom malom gradiću. Istinita priča, pa preporučujem da pogledate Kokain Medved. I još jedan poslednji film. Ovaj film više ne preporučujem nego što ga preporučujem. U pitanju je Netflixov film We Have a Ghost.
Znači, jedna porodica je kupila kuću koja je u raspadu, međutim u toj kući je duh i može se pretpostaviti o čemu se radi. Najmlađi član te porodice počne da komunicira sa duhom i pokušava da mu pomogne. Tu se umešaju i mediji, nekako, ne znam, nije moj stil, nije moj fazon, vama ako se sviđa slobodno pogledajte. Na Netflixu je opet dobar kvalitet za malo para. Da. Mart 2023. Ova godina. Mnogo dobrih filmova je izašlo. Jedan od mnogih očekivanih filmova je Creed, treći deo. Da, tako je, sin Apollo Creeda. U trećem delu, jako dobra drama, preporučujem. Rocky Balboa je u ovom delu, da. I da, o ovome ću pričati malo više kada budem odgledao film i sam. Imam toliko filmova da odgledam, a tako malo vremena. Sledeći film je Operation Fortune, Operacija bogatstvo. Glavnu ulogu tumači niko drugi nego Jason Statham. Mnogo dobar film, akciona komedija, porodičan, preporučujem. Ugrejte kokice. Da vas pitam nešto, da li volite horror filmove? Ja ih obožavam. Moja prva epizoda je bila baš o horror filmovima. Pa nećemo preskočiti ni ovaj put taj žanr. U pitanju je, pošto ja verujem da su starije generacije ovo gledale. Kad mislim starije generacije, mislim ono 91. 90. 89. 88. 87. i tako dalje. U pitanju je jedan od novih nastavaka Deca kukuruza. Children of the Corn. Jedan jako dobar horor koji nas je držao budnim celu noć kada smo bili klinci. Pa ove godine smo dobili novi deo, ili ako se ne varam čak prerada prvog dela. Inače, film je rađen po knjizi Stephen Kinga, jednog od najboljih pisca horor priča. Drugi horor film po redu, mesec mart 2023. je The Headmistress. Žena koja je dobila nasledstvo, u pitanju je parče zemlje, možete da pretpostavite o čemu se radi, da tu je sahranjeno neko zlo koje oni slučajno puštaju i tako dalje, ali ovaj horor ima 5 od 5 zvezdica, što znači da je veoma dobar i kvalitetan i mislim da bi trebali da odgledamo. John Wick, 4. deo, dugo očekivani nastavak, preporučujem u svakom slučaju. Čuo sam da su već počeli da snimaju 5. deo, znači ovaj film će da bude ludilo, iako svaki deo, znači ne vidim baš neku razliku osim prvog dela i drugog. Ali da, filmovi su sve brutalniji, tako da sve preporuke. Još jedan film o superheroju, ovaj put ne što se tiče Marvela, nego DC kuće. DC kuća, to sam već rekao, znači oni imaju heroje kao što su Batman, Superman, Flash, Zeleni Lantern ili ti Green Lantern. Ovaj film je o nikome drugome nego o Shazamu. Shazam, drugi deo. Prvi deo, svi smo se zaljubili u film. Drugi deo, kao da su povukli ručnu, moglo je to da bude i bolje, ali ništa loše za porodicu, jedan lep, divan film, sve tople preporuke. Zatim imamo film Dungeons and Dragons, tako je rađen po igrici, veoma poznatoj igri. Ovaj put je kvalitetno urađen, ne kao onaj stari prethodni deo nekada pre sa Marlon Wayansom, gde je film podbacio mnogo. Ovaj put je urađen veoma dobro. Dobra glumačka ekipa, znači sve preporuke. Radit ću kritiku što se tiče ovog filma, bit će jedna ekstra epizoda samo za ovaj film, jer nekako imam osjećaj kao da ga nisu ljudi dovoljno izreklamirali. Što se meni uopšte ne sviđa, kvalitetan je film, stvarno jeste. Još jedan film koji mislim da je treba da dobije pažnju jeste 65. U pitanju je priča jednog čoveka koji putuje svemirom i njegov svemirski brod usled neke borbe u svemiru pada na neku planetu. On je sam na toj planeti i pokušava da preživi, međutim, ta planeta je u stvari planeta Zemlja pre 65 miliona godina. Sve tople preporuke da odgledate taj film.
nećete se pokajati. Znači, mart nam je dao bolje filmove nego što je februar. U sledećoj epizodi ću pričati o filmovima koji su izašli aprila i maja. Zatim dolazi treća epizoda u kojoj ću jako jasno i lepo da izdeklamujem šta planiraju DC kuća i Marvel kuća. Ljudi koji snimaju i koji prave samo filmove o superherojima. Znam da niko ne priča na Balkanu o tome, ja ću da budem prvi i želim da guram to što više, jer smatram da su filmovi veoma poučni što se tiče i klinaca i veoma su zanimljivi i interesantni. Uživajte do tada, dok vi budete gledali ovu epizodu, ja ću veoma marljivo da radim na sledećoj epizodi. Kao što sam rekao, sledeća epizoda, filmovi iz aprila i maja. Volela me jedna Maja, ja. Do sledećeg viđenja. Vaš filmadži. Od akcije preko trilera pa sve do drama.